Kirchstättengasse. Bitte seien Sie achtsam. Andere brauchen den Sitzplatz vielleicht notwendiger. Alles Gute zum Geburtstag. Hoće se sjeti četak, još možda je zauzim. Aha. Možda oni ne znam. Pa sam ti rekla kad ti rođena majka, zabraš što te rodila. Majo. Ne, čuti je jedan kinez pred mene sedi ga pusti. Ne mislim će. Aaaa! Si napravila, no. Panikengasse. Umsteig zu 9. Stvarno. A nije ni zvala, nije ništa. Ja bi takve odmah pisala, ne bi mi še ni pravila. Da. Aha. To ti već neki put otkazivala. A su. Aha. Ti kaže, dojte ti nikta, sad ne termine, ali tu kaže te nema nikta. Tako je kaže. Da. I ko je? Ja. Tu ćemo ukaz manu tri fenjera. Evo, prolazim, pored tri fenjera. Evo, se mi je do dvora. Da, su, pa im sve nešto spuštene, ferandu, sve.